Nedavno ste rekli da je svim državljanima Srbije zabranjeno učešće u ratnim sukobima u drugim državama i da svi oni koji ratuju na jednu ili na drugu stranu biće sankcionisani u saglasnosti sa zakonodavstvom Republike Srbije. Kako mislite da to praktično sprovedete, znajući da možda i oni se neće vratiti u Srbiji? Naravno, ja sam rekao pod kondicijom da su ti ljudi koji su uzeli učešće u ratnim sukobima bilo gde, sad je najaktualniji naravno sukob u Ukrajini, su pod udarom srpskog zakona. Bez obzira da ratuju na ruskoj ili ukrajinskoj strani, nema nikakve diferencijacije za nas u tom smislu. A da bi mogli da odgovaraju, mora biti pod, da kažem, dohvatom srpskog zakonodavstva, odnosno naših institucija. Dokle god su u nekim trećim državama, mi možemo samo tražiti da se oni isporuče. Da li će ih predati ili neće, sumnjam. Naravno, to sad postaje pitanje njihovog daljeg statusa državljanstva, da li će oni aplicirati da dobiju državljanstvo nekih drugih država gde su se angažovali i gde su se opredelili da zauzmu sukobe. Ali ono što je ključna poruka Srbije, da mi ne ohrabrujemo bilo koga i ne učestvujemo u bilo čijem odlasku na ratište sa bilo čije strane. Da ne bi to ispalo, a bilo je pokušaj da se pokaže ili prikaže Srbija kao pripremni kamp za jednu ili drugu stranu u sukobu i da praktično država je nema za te procese. To je kod nas zabranjeno. Mi ne želimo da građani Srbije uzmu učešće u bilo kom sukobu. Srbija može van teritorije svoje države jedino da učestvuje kroz mirovne operacije, ali to radi zvanično Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije. Da li je to pod otkriljem Ujedinjenih nacija ili pod patronatom Evropske unije. Srbija samo tako izlazi sa svojim, da kažem, oružanim formacijama van te svoje teritorije, a ovo su pojedinci koji su se opredelili za postupanje koje šteti ugledu Srbije, zato što otežava poziciju Srbije. Ona otežava poziciju Srbije u vrlo delikatnom momentu. Jer oni koji nisu baš dobronamerni jedva dočekaju da kažu evo vaši dobrovoljci idu tu i tu ili ne znam ja već gde se pojavljuju. I to se pokušava prikazati, kažem vam, u jednom scenariju da je to praktično prećutno dozvoljeno se radi. A nije. Nije. Znači, ako budu se vratili u Srbiju ili budu dostupni organima Srbije, bit će izvedeni pred lice pravde.